U prošlonedeljnom izdanju emisije TV Lica, kao stav normalan svet, gledaoci iz zemlje i inostranstva imali su priliku da ih arheolog dr. Miomir Miško Korać provede kroz deovi Minacijuma. Lokalitet nadomak Požarevca, koji posetioca ostavlja bez daha, otkrio je tek 2% onoga što se krije ispod zemlje, što je kod duhovitog posetioca u knjizi utisaka izazvalo komentar "Vrh, brate, kopaj brže." Evo, polako izlazimo iz podzemnog prostora, iz hlada, i ja moram da priznam, svaka čast snimateljima, i moja je stvarna dužnost da vas malo povedem u jedan prostor gde ćete baš malo moći da se odmorite, u naš domus. Ovo je naš naučno-istraživački centar i sad evo ja te pozivam da vidiš kako izgleda jedan naučno-istraživački centar, gde su smešteni istraživači, naravno kao jedna rimska vila rustika sa dva dela. Jel, naučno-istraživački s jedne strane i jedan deo koji je za posetioce. A bez obzira što je ovo rimska jedna kuća ili rimska vila, mi smo ipak na ovom prostoru i uobičajeno kad dođeš u kuću u Srbiji da pokaže domaćin dnevnu sobu, dečju sobu, tako ćemo mi krenuti da vidimo... Kojim ćemo budem tamo, evo ovim putem tamo. Mi ćemo imati vremena još da razgledamo, jer ovde čuda nikad dosta. Onaj momak koji je napisao "Kopaj brže" je razmišljao o celom serijalu. Ali ti danas dobiješ i nagradu grada Požarevca, što je divno, jer je zapravo priznanje da su Požarevljani prepoznali šta je Viminacijum, odnosno, moram da kažem, bez obzira na tvoju skromnost, šta je Miško Korać uradio za turizam i za Požarevac. Nagrada je nagrada i ja se njoj veselim. Tako je, snimat ćemo, ali ćemo se posle toga vratiti ovde jer ima još mnogo stvari koje možemo da pokažemo gledaocima. Ja bih onda počeo ipak preko kulinarne romane ili kućina, a posle ćemo da vidjeti koje su te druge sobe, pa molim da pođete sa mnom. I mi smo u stvari napravili rimska jela po Apiciju. Ne znamo da li Apicije sakupljač ili je možda sam kuvar, jer u svakom slučaju ostaje divno delo. I onda spremamo libum rimski hleb bez kvasca. Evo ga, libum rimski hleb bez kvasca. Znači, to je sa lovorovim listom. Onda razne globi, na neki način, kako su njihove pravili poslastice. Nisu, nažalost, sačuvani svi, kako da kažem, svi oni sastojci iz rimskog doba, razni koji se dodaju u jela, ali smo u stvari dobrim delom našli neku savremenu zamenu. Evo i neka poslastica vezana za punjene urme. I naravno razne vrste namaza koji su Rimljani pravili na razne načine. Eto, to je nešto što bih jaja punjena na poseban način kako su to oni umeli i još neki čitav niz nekih drugih stvari koje su oni spremali. Eto, kopije rimski tanjira. Miško, je li ovo način da se privuku turisti, da ih bude toliko koliko dolazi ovamo? Pa svakako jeste. UNESCO kaže, u redu je zaštita kulturne baštine i sve to što ima i to čuvate. Ali danas je eksperijens ili doživljaj kad dođe da neki prostor centralna stvar. I u stvari, kada im pripremimo sve ovo i pokažemo to što imamo, u stvari ideja je da u stvari ponesu jednu o svojoj zemlji, ako su odavde, jedno najbolje mišljenje ili o ljudima koji dolaze iz sveta, da takođe ponesu o jednom našem prostoru da vredi, da je vrede ovo za život i da će vredeti i u budućnosti. Jedan od onih kolokvijalnih komplimenata o kojima smo govorili su izrekli neki klinci koji su sad ulazili u autobus, rekli: pa ovo i nije bilo smaranje. Znači, kultura ne mora da bude smaranje, arheologija je bila za lokalitete u okviru ekskurzije, ne mora da bude smaranje. Suveniri moraju da budu, kad je Viminacijum u pitanju i ono što si kreirao, nešto što rade umetnici. Tako je. Mislim, mi u šali kažemo, i nije u šali baš, nećemo grickalicu iz Hong Konga ovde na Viminacijumu i onda sa primenjene umetnosti, primenjene fakulteta primenjenih umetnosti, profesori, odnosno asistenti i studenti nam prave kopije rimskih tanjira, kopije rimskih amfora, pehara, i to posetioci vrlo rado nose i turisti koji dolađu ovde.
Takođe, napravili smo i kopiju predmeta, tako da možete da jedan novčić da ponesete, naravno, to je kopija i da, u stvari, da vas seća na Viminaciju. U nekom intervju sam pronašla vrlo pojednostavljen recept kako neko mesto postaje uspešno. Ti si baš se vezivao na to što UNESCO kaže da mora da postoji događaj i rekao si ima nekoliko pravila. Prva je mora da radi svakog dana, sem eventualno 1. januara. Drugo je da ima bar jednog zaposlenog koji govori engleski jezik. Tako je. Treće je da pruži sve te priče okolne, ali četvrto gde sam pronašla priču o tebi je da postoji neki čovek koji ode u šumu, uzme jedno stablo, izdelje jedan tronožac kao u ono vreme, sedne ispred i viče, dođite ljudi da vidite ovu lepotu. Zamišljam te na tom tronošcu već svih ovih godina unazad, kad ljudima zapravo skrećeš pažnju na Viminacijum na pravi način. Pa jeste, mislim, mi možemo da napravimo od 18 rimskih imperatora. Oni su bili na jednoj dugoj putanji po Srbiji od gotovo 600 km. Od Sremske Mitrovice, Sirmiuma, preko Beograda, Viminacijuma, Dinu Đerdapa, Zaječara, Felis Romulijane, Naisusa do Caričnog grada, dole do Lebana. I mi možemo na osnovu toga da napravimo zaista jedan brend, neke pre-feasibility studije, ne znam da smem da upotrebim tako teške reči, pokazuju da u stvari možemo da računamo sa 300.000 posetilaca godišnje najmanje na toj ruti, da ih zadržimo, ono što je jako važno, 10 dana, menjajući svakog dana mesto i u stvari prodajući im ono što imamo i što je najvažnije, energiju lokalnog prostora. I iza toga, kad im prodamo tu energiju lokalnog prostora, ona je neiscrpna, uvek imamo tako neke stvari, onda možemo da računamo da možemo da zaradimo čak ni manje ni više nego 300 miliona evra na godišnjem nivou. Četkica i metlica, arheologija i na kraju dobijete jedno nešto što može da bude za državu i tekako profitabilno. Sad više neću da ti pitam ove priče koje najviše voliš u Rimu. Sad ću da te pustim da budeš neko ko je laureat i dobitnik nagrade, a posle toga ću da ti postavim teško pitanje kao kako je izgledalo biti 11 meseci pomoćnik u Ministarstvu kulture i ne gledati ovu lepotu ovde na koju si navikao svakodnevno. Čestitam. A izvesno je da si TV lice, jer ovoliko poziranje, fotografisanje i ovoliki ljudi koji su želeli da ti priđu i da se upoznaju, to govori zapravo o tome kako si uspeo od jednog arheologa da napraviš TV lice. Ali to je dug put. Kad kažem dug put, da bi došao do Požarevca i da bi došao do svog sela, morao sam da prođem preko Rima, Pariza, Londona, Vašingtona, Čikaga, Bostona, Los Angelesa, La Paza, Montevideo. Vidite kako stvari taj put, a na putu se čovek gradi, valjda su čekali da se ja potpuno izgradim na tom putu. I onda sam se verovatno ja na tom putu izgradio i evo me ovde u Požarevcu da primim tu vrednu nagradu. Mislim da je najteže biti priznat u svojoj sredini. To je uvek tako. I možda tu ima nekog opravdanja, valjda vas oni najbolje znaju. Znaju sve vaše vrline i sve vaše mane. I sad moraju te vrline da budu veće od vaših mana. Da bi onda prevagnulo i onda kao na Terazijama vi dobijete i budete laureat. Ovaj outfit koji imaš u ovom trenutku me asocirao na vreme kad si se bavio, da kažem, politikom, jer to jeste bio neki tvoj izlet jednogodišnji u Ministarstvu kulture gde si bio u vreme Voje Brajevića, njegov pomoćnik. Kako ti danas izgleda tih 11 meseci? Ja to nisam tako shvatio, moram da priznam, verovatno da sam shvatio pitanje da li bi ušao u to. Ja sam to shvatio kao, a možda zato što su me roditelji tako naučili, da je došlo vreme da vratim neki dug. I valjda zato što sam nešto znao,
Onda su me pozvali da vodim jednu disciplinu kao što je kulturna baština. I sada ne možete sve sami. I tamo, u Ministarstvu kulture, ja upoznam divne osobe kao što je Cici Dimić, Ana Vučetić, Vojo Brajović, pre svega. I u stvari učine mi to da to bavljanje državničkim poslom takve vrste bude lako. Dakle, eto iz jednog državničkog posla, jednog divnog iskustva koje sam imao i nosim najbolje uspomene odatle. Nosim takođe saznanja kako funkcioniše državni aparat. Ne možete sad da me prevarite, da ne vidim kad neko da izjavu, da li je izbrifovan podacima, eto neke zgodne stvari, a pre svega nosim prijateljstva. Tako da, zar to nije malo? Odnosno, zar to nije mnogo? I ni malo gorkog ukusa u trenutku kad si odlazio? Pa ne, znate, mislim, nisam... Šta je interesantno kod vlasti, ono što sam ja video, ili na položaju koji imate? U stvari, prva stvar što treba da imate na umu, to je da ste smenjivi. I da to nije zauvek, ali vlast ima tu jednu svoju... tako možda zavodljivost te vrste da vam se čini da se vi činite večnim. E, da se ne bih možda učinio večnim, ja sam imao nekakvih pomagala. Bicikl umesto kola, pa dolazio biciklom, ali sam za uzret imao da su portiri kad sam ustajao, ustajali. Čekaj, nekakvim... u Ministarstvo kulture si dolazio biciklom? Da. Baš kao što si u Biminaciju dolazio iz Beograda biciklom svoje vremena. Pa dobro, vremena. Ovde je bila kraća relacija. Ovde je bila kraća relacija. Jeste, da. To je, mislim, moj prostor. Naravno, kad se ide na duži put, naravno čovjek mora da ide kolima. Ali to je bila moja nekako, moj možda odbrambeni mehanizam koji me brani od toga da sam u stvari potpuno jednak i da u stvari ministar, odnosno pomoćnik ministra, vuče koredne od neke reči, što znači pomoćnik i sluga i sve ono što ide uz to, da služiš nečemu. I kako god to možda izgledalo tako, da možda pričaš nešto što je, kako da kažem, možda čak se čini jeftino. Ja mislim da kad si rođen u jednoj državi, da toj državi treba da vratiš neke dugove. I uvek si dužan, a to ćeš te shvatiti, ja se nadam da još nisam pri kraju, ali shvatit ćeš onog momenta kada dođeš pri kraju, onda ćeš vidjeti da si dužan mnogim ljudima. Da se sa mnogim ljudima nisi ispričao, a da možda nisi ni učinio sve što je trebalo da učiniš u životu. Je li ti laknulo kad si razvezao kravatu i vratio se da budeš sluga Biminacijumu? Svakako, to je prosto jedan prostor koji je ovde si radio za zajednicu u svom širem smislu, rešavao te probleme koje su, a nikad ne možete te... I to su me naučili kad sam došao na to mesto. Niko nije završio sve državne poslove. Tako da možda sam nešto završio, možda nisam, možda sam nešto pokrenuo. Ali, evo, nastavio sam ovde s Biminacijumom i mislim, ovo priznanje možda je i na neki način pokazati da sam napravio dobar izbor. Kako su ti ispratili ti isti portiri koji su ti se radovali kad dolaziš na biciklu poslednjeg dana službovanja u ministarstvu? Pa ne samo portiri, vozačev sin i dalje mi piše poruke i tako dalje. Nešto sam im blizak. Ne znam iz kojih sve razloga, ali možda iz razloga normalnosti. Biti kao sav normalan svet. To je centralno mesto jednog čoveka. Zato si pravi gost za ovu emisiju. Idemo nazad u Biminacijum, jer te posle još jedne ture obilaska, jer moramo baš sve otkriti gledaocima koji ne mogu da dođu do Biminacijuma, vraćamo se u Požarevac na promociju jedne knjige, ali idemo redom ti što si ko sav normalan svet. Fantastično, evo sad smo se vratili sa dodele nagrade, malo tamo popričali, ali ovde zapravo nismo ne začeprkali uslove kakve fantastične imaju ljudi koji rade ovde na arheološkom nalazištu u Biminacijumu. Ovo je biblioteka u Domusu, ali imaju i divne sobe u kojima su smešteni ovde. Ali to je pravično.
Znaš bi čega je pravično? Mi smo obično bili desetina godina kod seljaka, odnosno kod meštana, ja? I u sobama su spavali po troje, četvoro, recimo Sneška, Angelina i Snežana su više spavali zajedno 10 godina nego što su spavali sa svojima. Po petoro, šestoro su spavali u zajedno u sobama, muški deo, ja? A jedno ja ovako kao šef. Što je možda pravda ili nepravda, moram da priznam, imao sam svoju sobu. I onda smo, kada dođe jesen, preko leta kao ono pas, ništa mi ne smeta, ne treba mi kućica i tako dalje, ali kad dođe jesen i počnu kiše, onda mi sedemo tako, jao, kako bi bilo lepo da mi imamo svaku svoju sobu, pa možda i neki negde izađemo iz te sobe okolo i onda smo smišljali i ni manje ni više koliko smo imali želju za time da se, da imamo svoj prostor i od toga kako bismo voljeli od te silne želje da imamo neki svoj prostor, mi smo u stvari uspeli da jedne godine iskopamo taj prostor vezan za te temelje, da na način gde ne mogu do kraja da objasnim kako je to svjesno, gde se sve nešto našlo, jel? Dobijemo osiromašeni neki beton kakav se stavlja dole i armaturu i to kreće da se gradi. I na kraju smo došli do ovog naučno-istraživačkog centra Domusa, koji u stvari ima te uslove čak do nivoa jednog rezorta, i tu su smešteni istraživači, napokon imaju svaki svoju sobu, napokon imaju tu svoju nezavisnost neku, ali znate kako nema uvek baš potpune nezavisnosti, mi smo podelili njih u takozvane atriume, pa imamo 25 istraživača, od toga 13 doktora nauke i 12 doktoranata, ne mogu oni da budu svi zajedno, statusno nisu isti, i onda smo jedan atrium namenili isključivo za one koji su doktoranti, a kad doktoriraju, onda pređu u gornji atrium kao doktori nauka. Mislim, šala je to u stvari. Kakva je to motivacija? Sobe su iste, hrana ista, ali prosto status nije isti. A ovo je centralno mesto. Divna biblioteka. Divna i, mislim, postoji zid koji je zapravo zid uspomena da se ne zaborave svi oni koji su bili važni. Jeste, s jedne strane to je zid uspomena. Ja, inače, mi smo ulazili u ovaj naš centar kroz domus, kroz glavna vrata. Ja retko kad ulazim tu, ja ulazim sa pobočno ovde, sa malim vratima jednim koje tu postoje. Onda gledam da li me neko gleda. Ako nema nikoga, ja onda malo popričam s profesorima i kažem dobar dan profesori, kako ste? Onda oni meni kažu, je li mali, je li nas brukaš? Ja kažem, ne brukam s profesori, nego mislim da sad sve ide kako valja. Zašto razgovaram sa njime? Zašto imam tu potrebu da razgovaram sa njime? Zato što bez njih ne postojim. I oni su mi dali s jedne strane zanat, naučili me zanatu, jel, arheološkom, a s druge strane, pošto to sve bili veliki ljudi, profesor Srejović, otkrio Lepenski vir, otkrio Gamze, profesor Garašanin, enciklopedista Momzenovskog tipa, koji je počeo na francuskom, diskutuje na nemačkom i engleskom, završava na rumunskom, bugarskom ili nekom od tih jezika, prosto ne znam šta je sve u njegovoj glavi bilo. I oni kad dođu, završi se iskopavanje preko dana, a onda dođu veče i onda vas oni sa svojim pogledima na svet uče životu. I vi onako kao mali, onako sa strane, slušate to, šegrtujete, slušate to i od njih upijate nešto što ne može u stvari ni jednom školom da se plati. A oni, jesu i oni, zašto su oni veliki? Pa zato što oni imaju druge učitelje pre njih, utemeljivači čuvene Beogradske arheološke škole, jednoga Miloja Vasića i Mihajla Valtrovića. Miloje Vasić doktorirao u Heidelbergu, ni manje ni više. I doneo iz Heidelberga prvi teodolit u Srbiju 1900 i neke godine. Zamislite, od ko su sve ljudi koji su u stvari na neki način i u meni. A kako se sad iz udobnosti ovakvog domusa sećaš svog prvog odlaska na teren? Pa to je nešto što je vezano za možda nešto se nikad neće ponoviti. Ja dolazim u taj muzej grada Beograda, prijavljam se
da volontiram kod tadašnjih istraživača i posle nekog vremena kad sam volontirao, oni mi dali teške knjige, da ja na njima nešto gledam, kataloške i tako dalje. Staudingerova zbirka i dan danas se sećam potpuno. Predmete, ja pipam predmete prvi put. I u stvari, posle toga oni kažu, e, mali, sutra počnemo arheološko iskopavanje, da ideš sa nama na iskopavanje. Ja, to je vrh sa jednog arheologa. Ja cijelu noć nisam mogao da spavam, onako ko psa zažariti se nos, mislim. Nisam mogao da spavam, jer to je u stvari taj najvažniji trenutak za arheologa kad kreće. Nema arheologa bez iskopavanja. Ima po svetu i kod nas koji se možda bave sjajanim stvarima vezane za teorijsku arheologiju, ali arheologija je jedan zanat koji zahteva da ideš na teren, da pipaš predmete, da uspostaviš neki kontakt sa njima, da bi probao da ih dešifruješ. I gde je bio prvi lokalitet? U Beogradu sa kolegom Bojovićem radili smo legijski logor. Ali to što kažeš da opipaš predmet i da kopaš, to nekad, to tako izgleda elegantno kad je neko doktor nauka i tako, a zapravo je na terenu prilično mučno. Kažu da nekad uveče ne možete da govorite od prašine koje ste nagutate. To je tačno. Mi uglavnom radimo, možda na kraju, kad nešto kao muzejski predmet, a uglavnom su arheolozi ti ljudi koji rade u nekoj rupi dole, sonde, mi tako to zovemo. Jedna rupa u kojem često radiš sa fragmentima, gde baš i nema neki put oko sunca, gde kiša u jesen, bar ovde na Viminaciju, pada horizontalno koliko je jak vetar. Često ekipa dolazi sa terena ko prasići su, mislim, ono, tako, mislim, imamo dve veš mašine. Jedna nam se već pokvarila, baš iz tih razloga. Dakle, to jeste nešto što u stvari posle, kad se malo sve to stegne, u stvari vidiš da bi bio arheolog. Moraš da budeš pre svega ipak fizički spreman, s jedne strane, a s druge strane da te ipak u tom, sa tim kišom, sa tim vetrom i tako malo je lepih dana u arheologiji baš, u stvari da te krasi analitika, da već na terenu uspevaš neke stvari da razjašniš da bi posle u dnevniku opisao. U stvari, eto discipline koja traži i fizičku spremnost i neku drugu vrstu intelektualne analitike da bi u stvari dobro uradio posao. Ponekad nema nikakve pomoći lokalnog stanovništva. Ima neka priča o tome da si za magistarski valjda sam kopao sa nekim kolegom. Pa išli smo na Đerdap, taj predivni Đerdap, to zaista možda i nije teško u tim uslovima da se kopa. Dakle, odem ja sa mojim dragim profesorom, naravno nije, nažalost, nije više živ. Taj profesor, Sale Jovanović, eto, sećam ga se, mislim, po svim onim dobrim stvarima. I došli smo u jedno selo da iskopavamo, naravno, antičke fortifikacije, ali na nesreću u tom selu su bili prethodno da li geolozi ili neki drugi, nije bitno, gde su radili nešto sa lokalnim stanovništvom, pa nešto nisu platili, a za njih geolozi i arheolozi, to je sve manje više isto, mislim, sa pravom, naravno. I kad smo mi došli, nikog mi kačili po banderama, dođite, hoćemo da kopamo i tako da, niko nije dolazio. I šta ćemo, vreme prolazi. Ja pitam Saleta, imamo dve lopate, jedan pijuk, dok ne dođu da im damo primere. Pretpostavljam da su nas oni gledali sa strane i mi krenemo da iskopamo. Iskopali smo, ja mislim, pa skoro nekih 150 metara bedema i jednu kulu, tako da iza toga smo dobili te radnike. Verovatno dali im primer, ajde ljudi, kad ipak su oni profesori ili bavi se naukom, da im pomognemo i tako je to krenulo. Ali to su zaista lepe uspomene. Ali ima nekih uspomena koje nisu lepe, a ne odnose se na arheologiju, nego se odnose na to kad ti je mozak, na primjer, u Beogradu, jer dete ima temperaturu, a ti si na arheološkom nalazištu u nekoj sobi posle nekog kopanja. Šta si sve propustio u životu zbog arheologije na privatnom planu? Kao i mnogi, valjda ću doći, nadam se da u što manjem obimu. Znate, uvijek će vam biti žao da postoje ljudi sa kojima ste niste ispričali. I to je uvijek najteže. Uvijek si dužan nekome. Upravo sa njima se nisi ispričao. Dužan si nekom kome možda si trebao. Gde ti se neke važnije stvari činile, one nisu toliko važne. Život je takav.
kao mlad si u stvari ohol, manje više, to je tačno. Ideš za zvanjima, ideš za prosekom, ideš za svim stvarima koje ti se čine važnim. Neki put ostaješ na tom putu dužem, i to je sigurno. A onda, kako valjda ulaziš u neke godine, onda polako vraćaš taj dug. I onda braniš te prostore intime, braniš te prostore intime vezane za, recimo, unuke danas, vraćam sada njima dug, ono što možda nisam nekima, jel? I onda, zaista najiskrenije, često sam sa njima vozeći, jel, voziće ono, Thomasa Chuggingtona, ušao sam i u terminologiju. A u stvari, kažem da sam na važnom sastanku na kome nisam. Voliš da citiraš Gorkog kad su unučići u pitanju? To je tačno. To sam dobio od našeg slavnog glumca, Voje Brajovića, kad sam se video sa njime, kad se rodio moj prvi unuk Pavle, pa se radila divna Sara. I onda on mi je rekao, kaže, sad ću da ti kažem nešto što sam izgovarao u pozorišnoj predstavi, makar čudra po Maksimu Gorkom. I ja sam, onako, da čujem šta će to biti. Voja zauzima jedan divan, onako, stav. I kaže, vaša deca su vaše poslednje igračke, a vaši unuci su prva deca. I ja ostanem potpuno poražen jednom takvom rečenicom koju čak i ne shvatam u prvom trenutku. Mora da mi prođe nešto kroz svete, jeli, kroz mozak. I onda ostanem zapanjen jednom takvom rečenicom. I to je potpuno tačno. Onda, ako ste privilegovani, znate, ljudi neki nisu privilegovani za sve te stvari. To je privilegija broj jedan imati osobu s kojom koju si našao pa gradi život, pa privilegija da imaš decu, pa privilegija da imaš da radiš tu decu, pa privilegija od te dece da imaš decu. Pa to je... Mnogo moraš da si miljenik nekoga, ovog ili ovih gore. Neke se stvari nekako nadoknade u životu. Tvoj otac je želeo da budeš lekar. Postoji jedan lekar u ovoj porodici Koreć u ovom trenutku. To nisi ti, ali je njemu želju ispunila zapravo unuka. Eto. Kako to sve dođe na svoje. Dakle, on je zaista mislio da, kao i većina roditelja koji vole da su im rade dece lekari, meni to što nije padalo napad posebno. Da, ali eto kako dede, sad ona vraća moj dug. Eto te linije i tog vraćanja nečega. Ne znam, unuci šta će vraćati, nešto će sigurno morati, ali eto, to je u stvari... Samo pokazuje da u stvari si na nekom putu. Unuci će 100% dolaziti da vrlo rado za koju godinu vide mamute. Još nisu, jel? Jesu, oni su videli. Da, Pavle ima 5 godina. Pet godina je normalno da je bio na lokalitetu. Tako je. Deca obožavaju da dođu. Jer ja sam sad u posljednje vreme bio na tim izložbama. On u njegovoj glavi, ja sam negde u prašumi u Latinskoj Americi. Njemu je to tako verovatno... u glavi šta im se to dešava. U stvari, najvažnije je da on u mašti stvara tu sliku gde je njegov deda i šta radi njegov deda. Ne znam zašto mi miriše da će u toj porodici Koreć biti još arheologa. Moguće, mislim, to teško je sprečiti decu da ne krenu nekim stopama, pogotovo ako ih vodite na neka mjesta. I onda kažete, otkud moje dete se bavi umetnošću, istorijom umetnosti, nekim trenim stvarima, ja ga nisam ka tome, a u stvari, a oni ga vodili roditelji u muzeje, vodili ga da pogledaju arhitektonske objekte, vodili ga sve to da vide i onda se čude kako deca se otiše tim putem. U stvari, roditelji su uvek krivci, jer pokazuju neke deci neke stvari i onda deca to gledaju, negde stave u svojoj glavi i onda, hop, jednog dana postanu to što roditelji je na neki način iznenađuje. Nije dovoljno ni 2 emisije da se vide sve u Viminaciju, ali zagolicat ćemo maštu gledalcima. Idemo samo još do tog dela gde je taj omiljeni dečji kutak, gde se vidi ceo jedan mamut i još delovi, pet još, jel? Tako je, mi smo osim te Vike našli tih 5 mamutića. Mi ih obožavamo, tako smo im dali ime Džomla, Nosko, Trbuško, kako ih je ko nalazio i
bili su nam toliko ovako dragi da smo im dali takve imena. Ajde, neka slika govori. Vika, to je tepanje od viminacijum, neko viminacijumski mamut. Tako je, tako je. Pa, mislim da to ona zaslužuje, jedna stara dama od milion godina. Tako da, proslavili smo joj čak i rođendan. Mada su stručnjaci sveta, kad se ona pojavila, dolaze su Dick Moll iz Rotterdama, sve čuvena imena, Adrian Lister. I onda je vrlo interesantno počela jedna na neki način svađa pod znacima navoda svakako, između naučnika, jedan je tvrdio da je stara 1.700.000 godina, drugi je govorio ne, 1.000.000 godina, treći je govorio da, drugi je govorio da je muško, a jedan da je žensko. Jedan se složio da je dotična dama, ako ona to jeste, imala 63 godine. Kad je uginula, ja? Kad je uginula. 63 godine starosti. Dakle, u pradelta reke Morave, ona je tu ušla u taj močvarni deo i upravo je u celosti sačuvana, to znamo na osnovu opet nekih elemenata. Nema tragova predatora da su je, jel, iza toga grizli, jel, kao u tim nedaćama koje je imala. U svakom slučaju je očito brzo potonula i ostala do današnjeg dana i da je mi arheolozi posle 1.000.000 godina. Ja čak ne mogu tih 1.000.000 godina u svojoj glavi da shvatim koliko je to. Do 2000 godina do Rima, ajde nekako, pa i do 5, do 10.000 godina kada se protežu tragovi ovde kod nas, ali 1.000.000 godina mi je i dalje nepoznanica. Ali zanimljiva je priča, kako ste saznali da je nešto pronađeno? U noćnim uslovima sa klasičnim podizanjem iz kreveta, gde je došao negde duboko iza ponoći, gde je došao jedan od onih koji su radili, radnika koji su radili na prostorima poručnog kopa i rekao, nešto je tvrdo. Mi smo odmah skočili, kad smo došli, krenuli iz kopavanja. Naravno, mi se ne bavimo tim periodom, bave se sasvim drugi, ali pošto je naš zanat iskopavanja, onda smo krenuli i iskopali Viku, onda su došli svi stručnjaci paleontolozi koji se bave tim stvarima i onda je krenula saradnja sa njima. I kad se ona pojavila, to je zaista bila senzacija, teško da budu očuvani ti mamuti baš u postavnom prostorskom uslovima, danas pomalo neregularni, jel? Za očuvanje u celosti. Ima naravno milione kostiju mamuta, ali ovaj, da se očuva ceo zaista je retkost. U stvari, mislim da postoji neko 20-ak i nešto mamuta koji su očuvani. Ne zaboravimo da u našu dragu komšinicu Kiku iz Kikinde, opet na osnovu njihova, ona je takođe tu naša neka divna rođaka i komšinica. Eto, to je to i u posljednjih nekoliko decenija taj mamut u Sibiru koji je nađen. I mi smo, kad smo je pronašli, smirili se. Od jedan put stižu novi 6 mamutića. Nekog godina iza toga, Nosko, Trbuško, Džomla, tako su nam se svideli da su im dali, tako tepali. I eto, oni su takođe ovde. Oni su nešto mlađi, oko 170.000 godina. Našli smo neko drvo 270.000 godina. Govorim nekom, mada je izuzetno važno, ali nama, arheolozima, nije toliko blisko u tom nekom saznajnom procesu. Kako je jedna relativna stvar. Tako je. I onda smo napravili ovaj jedan prostor, jedan mamut park za njih. I to deca, naravno, obožavaju da vide. Oni to upravo, dinosaurus i mamut i to im na neki način slično. Deca imaju tu fascinaciju sa tim velikim igračkama, odnosno velikim životinjama. To je vrlo interesantno, da li, ili valjda normalno, oni mali, ovo veliko, valjda se to s jedno s drugim briše i pod udara. Tako da oni strašno vole i slavili smo ovde rođendan Viki. Znaš što je neobično? Dve emisije smo napravili od ovoga. Ja sad kad pokušavam da saberem šta si sve ispričao, to je zapravo najmanje o tebi. Bile su priče o mamutima, priče o ljudima koji su nekada živeli na ovom prostoru, priče o tvojim profesorima, o doktorantima, o svim ljudima koji zapravo čine tvoj život,
Najmanje si govorio o sebi, pa ću ja sebi dozvoliti da ovaj obilazak Viminacijuma završim citiranjem doktora Miška Koraća i onim što je svima nama potrebno, a to je recept za bolje sutra. Da kopamo za boljom prošlošću i vučemo svet za rukav. Je li to recept za to da ova zemlja krene napred? Ja verujem da ćemo mi da zauzemo to mesto koje nam pripada. Jedno važan, uvek važan. Sad smo u suvišnom istorijskom periodu. Mislim, on do duše možda traje mnogo mereno ljudskim životom, jel? Ali nemoj da nam to ne zamagljuje sliku. Mnogo je ovde civilizacija bilo. Kad se bavite nekom disciplinom, bilo kojom, vi ste sluga. I to ostaje. Ako ste sluga, onda ćete nešto uraditi. Da otvorimo još prozor kad prolazi ta sreća širom. To moramo. To moramo. Pored svakog od nas sreće proći. Miško, hvala ti. Večeras idemo još na jedno mesto. To je, ponovo se vraćamo u Požarevac. Idemo na promociju jedne knjige, što je divno. Knjiga govori o izuzetnim ženama Srbije, a ti si pozvan da govoriš kao neko ko zaista s poštovanjem uvažava sve što ljudi urade na ovom tlu. Biće zanimljivo čuti te, videti publiku i posle toga valjda imaš pravo na odmor, verovatno u domu su, a ne u Beogradu. Najverovatno. Idemo dalje. Hvala ti. Dakle, jedan zadatak koji se tiče, znači, ovaj pismeni zadatak zove se žene, jel, pa još izuzetne. Dakle, odgovor na to pitanje zašto ja volim žene je, sadrži se u tome da ja prosto volim svoju ženu. E sad, zašto? Možda da, možda imam neke iluzije na tom planu, ja, moguće. Čovek voli te iluzije, ja. Zašto, recimo, ja nju volim? Zato što je ona, kako da kažem, kompleksnije biće od mene. Ona je pametnija od mene. Ona nije doktorirala, ali je pametnija od mene. Vrlo interesantno. Zašto ima izuzetnih žena kod nas? Šta je u stvari uloga svih pametnih ljudi ili onih ljudi koji govore da su blizu intelektualcima ili su to? Dakle, pre svega morate da radite posao za koji ste stručno, naravno, osposobljeni, završili tu vrstu zanata, ja? I to radite 100%. E, ali pošto niste u Francuskoj, niste u Engleskoj, niste u Austriji, niste, ja? Na tim prostorima koji su imali Italiji, koje je zahvatila renesansa, onda u stvari morate da radite još neke dodatne poslove. Da budemo renesansna ličnost. Morate da iscedite svoje majice i svoga oge i još jedno znoja za još jedno 30, 40, 50%, da u stvari edu svojim primerom ili načinom na koji radite, edukujete ljude. Jer ako vi to ne uradite, nema ko drugi. Jer nemamo nataloženi taj sloj toliko i onda morate da radite poslove za koje kad ste se rodili na ovom prostoru ne biste možda radili u Francuskoj, Nemačkoj, Engleskoj i svi tim mestima. Ali u Srbiji i prostoru i sa jezikom koji govorite, jel, tim maternjim, u stvari morate na taj način to da uradite, podižete nivo nacije. I sad vam se čini, čekaj, ti ćeš da podižeš nivo nacije, jel, i tako dalje, možda malo se čini sa strane, ali vidite kako postoje neko ko vas posmatra. Uvijek imate dece koje vas posmatraju, posmatraju oni to što Tanja govori, kupite neke novine, a deče oči posmatraju neku vrstu novina, vi ste ih nehajno ostavili, jel, a ono tamo iskolačene oči, ne znam šta se sve dešava na njima, na naslednim stranama. I vi imate integritet za to. Imate dovoljan broj godina u krajnjoj liniji. Ali deca od 8, 9, 10 godina nemaju taj integritet. E onda treba da ih čuvate od toga. Pustit ću vrlo rado sa ove promocije knjige Izuzetna žena Srbije. Ona je deo gde zahvaljuje ženi jer mi je delovao kao priča kad neko dobije Oscar
kome zahvali za sve ono što je preživeo. Ja bi sad mogla u odbranu tvoju da kažem da kad ti u Beogradu kažu odlično razlačiš kore za rozen tortu, umeš da praviš palačinke, da tako pokažeš svojima koliko su ti slatki i koliko su ti nedostajali, da si kao tata, na primer, probao da gajiš dete po doktor Spoku i da ste živeli u sobi gde je bilo 17 stepeni i ako ste se smrzli, bilo je po doktor Spoku zbog termoregulacije kod malih beba. I mnogo tih nekih sitnih priča koje zapravo govore o tebi s neke druge privatne strane, o tome kako si neko ko pre svega voli svoju porodicu. Pa, tako me je zapalo. I ne žališ se? Ne. Hvala ti puno što si pokazao kako živiš kao sav normalan svet. Hvala i tebi.